I čao svima i dobrodošli u moj novi klip. Dakle, kao što vidite, danas ćemo da igramo CSGO. Tako da, rešio sam da igramo sa nekom zanimljivom mapom, tako da, prije na Steamu. Tako da mogu da igram nešto na internetu, ovako, nekim online serverima, tako da ne moram da igram, tako da ne moram. Hajde da krenemo u klip i da odigramo po neku partiju. Samo što znam da ćemo se rokati sa snajperom, to jest sa čuvenim AWP-om. Tako da, krećemo u igru, tako da, igra kao igra, tako da krećemo. Wow, gde si rođo? Baš, jao. Ja ne znam kako može ovako nešto, nije mi jasno, ne ulazi mi u glavu, brate. Ima i surf mapu igra, sam probao, ali ne ide mi baš dobro, kako da kažem, tako da... Samo što... Kada sam povez ovaj... Tako da mi... Moram kupim dobar headset. Planiram, pošto... Tako da teško ide malo sa ovim, kako se zove... Snajperom ne možeš da naciljaš, tako da moraš brzo da dejstvuješ. Iako mapa mi je malo zanimljiva. Prvo je što sam malo snimio sa kockicama, nekim Lego kockicama. A ovo je sad neka druga mapa, tako da mislim da će i... Ne moram baš samo to da snimam, brate, ali moram i još nešto drugo da snimim. Mislim da ću i da snimim možda najviše CSGO na kanalu, tako da ne znam. Brate, plan čak i da snimimo hard mechanics, da završim i ovih Coast Life malo, tako da... Mislim da ću Coast Life da završim negdje oko 20 epizoda ili 30, nisam razmišljao. A hard mechanics ću možda da završim do 100 epizoda, možda i više, ne znam. Tako da ne znam šta drugo da kažem, pa tako da... A CSGO ću da snimim. Znači, pošto mi je to najzanimljivija igra, po meni, Counter. Možda znam da ću možda malo više da montiram sa CSGO-om, čisto sumnjam. Ovako, efekti i tako dalje. A i zvučnici me jebu malo, pošto sam povezan na monitor pa onda na zvučnik, kako da kažem. Bukvalno ovo. I pa sam tu zvučnike i tako dalje. A moram nabaviti neke nove sete. Pošto su mi ovo stari, već 100 godina ima. Šta se gotovo ima? Kad, prejebote mu. I šta, idemo na sljedeću mapicu onda. Čekaj, probit će mi uvo ovo. Ajde bre, više, da vidimo kakva je ova mapa, ajde, terorist. I ovo isto malo zanimljivo. Vidim da se menjaju mape. Znači, ovdje malo nema kraja. Pa. Idemo još ovo. To! Izrešetkao sam ga. Jednog sam izrešetkao, ne mogu da verujem, brate. Znači, moram da ciljam ovako. Ali to će biti malo teže, moram da nosto da gledam u ovo. Kao što mi je ovaj sa nožem. Ali dobro, jebi ga. Sad ću malo da ga čekam. Ne mogu da ga čekam, u zasedu baš peprika. Jebote, dobro mi isčekao. Dobro me je poklopio. Makar da se ga zaklo. Brzo se završilo ovo. Tako da, ne znam što drugo da kažem, tako da... Ne, brate, šta radiš to? Znači, uzet ću još neke servere, pa ćemo i to da snimimo, pa moram prvo da ih vidim kakvi su, pa i ako i snimit ću ih ja i bez problema, tako da... Samo ako sam našao sa Balkana. Nemoguće, brate, uvek se malo zajebem, brate, šta je ovo? Možda ću ovako da vidim. Brate, kako si...
Jeboti! Brate, mogu sam barem da vadim nož ako mi se naiđe. Kakva mi je to greška, vrate, meni ne mogu dobre. Kako si mi tako stigao u pičku, ma? Odakle mi je ovaj antivirus došao. Gotovo! Aj, ne moram ni da snimim ni ovo, baš me boli. Opet neko se. Ljudi, završit ću ovo, tako da ako vam se klip svidao, obavezno bacite jedan like i subscribe se na moj kanal ako već niste. Tako da vidimo se na ovom sljedećem klipu i čao!